Postavku izložbe Među svetovi akademskog slikara Lazara Šoševića čini 40-ak slika različitog formata. Neka realnost između ove realnosti i neke koje je u potpunosti udaljena od nas. Nešto što ja želim da prikažem gledalcima i posmatračima i kako ja zapravo vidim tu neku, nazovimo svoju alternativnu realnost. Inače, ta realnost je puna, kao što i vidite, tih nekakvih potpuno dinamičnih figura koje negde skaču ili su u nekakvom pokretu ili su u nekakvoj statici. Sve u svemu želim da publici prenesem taj neki doživljaj tog nekog mog putovanja. Slike su rađene u poslednje dve godine kombinovanom tehnikom. Između ostalog, tu se javlja prvobitna ideja kolaža, jer me zapravo kolaž kao nešto što je beskompromisno rešenje o slikarstvu upustilo u tu igru sa bojama. Inače, ja boju nisam toliko upotrebljavao na svojim slikama za vreme studija, međutim, desilo se to putovanje u Bugarsku, inače, u Velikom Trnovu, kada sam na neki način na jednom dinamičnom mestu, kao što je Veliko Trnovo, otkrio boju i sve te nekakve svetlosne situacije i to sam na neki način uspeo taj zrak da unesem u svoje slike i to je ono što je zapravo za mene izazov, boja od ovog trenutka. Ovo je prva samostalna izložba Šoševića u Pirotu. Posmatra svet kroz svoju psihološku prizmu. Radovi su mu veoma lični, emotivni i proživljeni. Motiv figure u enterijeru on rotira i postavlja u dinamičke i ritmičke spletove pokreta, a kolorističkim intervencijama na geometrijski raspoređenom fonu kreira predstavu o čoveku. Teži da zaokruži poetiku koja paradoksalno spaja figuru i krajnje lični način prelamanja doživljaja sveta. Šošević je pre Pirota imao samostalnu izložbu i u Nišu. Dobitnik je diploma na konkursu Ex Libris i Bijenalu u Slovačkoj. Osnovni i master studije slikarstva završio je na Fakultetu umetnosti u Nišu u klasi profesorke Katarine Đorđević.